Za pojedine stanovnike Zrenjanina isključiti se sa grejanja je već 8 godina nemoguća misija. Ne želim njihov ugovor, niti sam ga potpisivala. Ne želim njihovo grejanje i ne može niko da me natera. Zahtevali su da raskinu saradnju, a to plana da ispune uslov koji je propisao grad. Oni su se držali nekog svog pravilnika, a to je znači da vam se 100% stanara potpiše. Naša zgrada ima 63 stana. To je faktički značilo nećete se nikada isključiti. Mislim da mi je falilo 4 potpisa i podneo sam tako, međutim odbili su. Rešeni da problem reše, 2016. radijatore su uklonili sami, ali računi i dalje stižu. Poslednji račun 32.000 za januar mesec. Imao grejanja, nemao grejanja, to je to. Sve to ih je odvelo u dugotrajne sudske sporove. Kraj se ne nazire, a dugovi se uvećavaju. Pa, mislim da su milionske cifre u pitanju. U lavirintu administrativnih prepreka, različitih tumačenja zakona, nedostatka podrške gradske vlasti, oni vode borbu jer smatraju da je grejanje pravo, a ne i obaveza. Ako ja nešto ne želim, pa nemoj mi naturati to. Goran Petrov i Snežana Rovčanin žive u istoj zgradi u Zrenjaninu. Kad je izgrađena 1976. uvedeno je i grejanje. Ja sam tada imala 9 godina i sećam se da je prvih 20 godina bilo jezivo grejanje. Znači, užasno grejanje, mi smo se pokrivali ćebadima, jorganima, tad je bila ona dunja još, pa smo se zavlačili ispod dunje da se ne bi posmrzavali, pošto dok pumpa nagura do 12. sprata, već do 5. 6. je bilo teško nagurati, a kamoli ovi spratovi gore. Tad su se mama i tata bavili time, pokojni, i svi ovi stari ljudi kojih više ni nema. Oni su se žalili, ali kome da se žale? Prosto nisu imali pomoć ni od koga. I jednom prilikom, tad je, čini mi se, tata bio i predsednik kućnog saveta, da su se dogovorili njih 40-ak otprilike da tuže grejanje. I što je moj tata onako jedva pristao, i naravno izgubili su sud. I tad je rekao, nikad više neću tužiti državu zato što znam da ću izgubiti. Nasuprot njemu ja idem na to da sam prosto ubeđena da ja radim ispravnu stvar i da ne može niko da me natera da ja nešto platim što nemam. Snežana nema grejanje od 2016. godine, jer tom uslugom nije bila zadovoljna ni kada je od 2013. u skladu sa zakonima o energetici i efikasnom korišćenju energije, gradska toplana Zrenjanin među prvima prešla na naplatu isporučene toplotne energije po potrošnji. Stanari su imali mogućnost i da ugrade individualne kalorimetre ili delitelje toplote. Kada je ponuđeno zgradi da ugrade kalorimetre, mi nismo hteli. Trebalo je isplatiti to 300 evra je taj aparat. Znači, to nije kalorimetar koji sam ja mislila, znači da će, u stvari da će i postojati, da ja mogu da očitam sama koliko sam potrošila pa ću na osnovu toga da platim. To je u stvari, ti zavrneš ili staviš na dvojku gde je ono 17-18 stepeni u stanu, ali ćeš ti dobiti račun 6-7 hiljada da platiš. I to je ništa, znači opet moraš da se dogrevaš. 17 stanova nije htelo da ugradite kalorimetri. E onda su počeli, znači, računi da nam stižu, znači, po 15, 16, 20 hiljada mesečno. U vreme grejne sezone, plus, znači, imaju neki njihov fiksni deo, znači, koji se naplaćuje van grejne sezone. Veliki je bio problem što znači što su nam cifre bile abnormalno velike. Ova zgrada će uvek trošiti između 85 i 100 hiljada kilovat-časova u toku grejne sezone, zavrtali radijator ili ne zavrtali. Iako su prihvatili poziv da o tom problemu razgovaramo, nadležni u gradskoj toplani Zrenjanin su dan uoči dogovorenog snimanja otkazali, zbog, kako su naveli, zdravstvenih problema sagovornika. U pisanom odgovoru su između ostalog objasnili da su uočeni problemi na koje su nailazili korisnici bili vezani za individualno merenje i neophodan procenat da bi primena tarifnog sistema imala smisla.
Melanija Lojpur, koja je bila portparolka toplane u periodu od 2013. do 2023. godine, objašnjava da realna mogućnost uštede postoji kada svi stanovi u jednoj zgradi imaju delitelje. Međutim, u situaciji u kojoj ste imali u Zrenjaninu, kada je dozvoljeno da samo određen procenat ljudi uvedete delitelje, vi onda realno nemate ni mogućnost da ozbiljno uštedite. Jer ako ja imam delitelje, vi nemate delitelje, ja štedim, a vi imate u potpunosti puštene radijatore na maksimum, usto vam je jako toplo, pa otvorite prozore, pa možda i povećate potrošnju. Situacija je takva da vi ne štedite, ali to što vi trošite deli se na sve nas koji primamo toplotu sa jedne te iste toplotne podstanice. 2015. godine Goran i Snežana odlučili su da više ne žele da koriste grejanje i zahtevali su od gradske toplane da raskinu saradnju. To je bila ljutnja, to je bilo nešto u nama se probudilo tada te godine kad smo stvarno onako rešili sad je dosta, znači idemo na sve ako treba, idemo do kraja. Ne dam da me neko pravi da izvinete budalom, jer to ne može drugačije da se nazove. Mi smo krenuli jednu godinu dana da im dostavljamo dopise, mesečno sam ja svaki put jednom mesečno dostavljao dopis da, znači po članu 36 gradske odluke iz godine 2013. želimo da se skinemo, da su oni dužni da dođu. Skupština grada Zrenjanina donela je odluku o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom. U članu 36 se navodi da se ugovor između energetskog subjekta i kupca sklapa u pisanoj formi. Takođe smatra se da je ugovorni odnos nastao danom početka isporuke, iako nije sklopljen u pisanoj formi, ali je istaknuto i da ukoliko kupac izričito odbije sklapanje pisanog ugovora, energetski subjekt mora obustaviti isporuku toplotne energije uz isključenje sa mreže daljinskog grejanja. Ne želim njihov ugovor, niti sam ga potpisivala, niti ću to uraditi. I to smo i rekli, znači da mi ne želimo njihovu toplotnu energiju, da želimo da prekinu da nam isporučuju, da mi nećemo plaćati. Međutim, nismo dao znači nikakav. Odgovori su bili svi u principu zamena teza. Ja spominjem član 36, to mi odgovara sa članom 38. To je neki član koji se odnosi na njihov pravila kako vi možete da se raskačite od grejanja, a to je znači da vam se 100% stanara potpiše. Jednostavno odbijali su ljude. Ne možete vi segmentirano posmatrati do ovde prihvatate odluku, odavde ne prihvatate odluku. Odluka se gleda u celosti. Dakle, član 36 objašnjava jedan deo, ali imate i drugi deo koji kaže, to je član 38, koji kaže da se možete isključiti ukoliko dostavite formular saglasnosti od strane svih stanara i to je ono što je zapravo očigledno tu situaciju činilo problematičnim. Tog momenta kada su oni nama rekli da moramo da imamo 100% potpisa, naša zgrada ima 63 stana, to je faktički značilo nećete se nikada isključiti. Prvo, tu ima dosta stanova koji su opštinski. Drugo, tu su ljudi koji su preminuli, pa se ostavinska rasprava nije završila tada. Nije niko vlasnik stana. Dosta njih je u inostranstvu bilo. Znači, ja prosto mislim da to u ovim velikim, visokim zgradama nikada neće biti moguće. Ja sam skupio nekih, mislim da mi je falilo 4 potpisa i podneo sam tako, međutim odbili su. Ukoliko je gradska toplana tražila od korisnika koji želi da se isključi 100% potpisane formulare od strane vlasnika drugih stanova u toj stambenoj zajednici, a vi niste bili u mogućnosti da to date toplani, onda se vama na neki način uskraćuju vaša prava, ali sa druge strane, ja mogu da razumem i razmišljanje jednog komunalnog preduzeća koje je računalo, aha, mi ulazimo u kredit da bismo obnovili naš pogon, da bismo uradili rekonstrukciju vrelovoda, mi računamo da ćemo imati u kolektivnom stanovanju 8000 potrošača. Šta bi se desilo sa tim da kada bi se veći broj potrošača isključio sa komunalne delatnosti? Onda biste mogli dovesti do ugrožavanja rada jednog preduzeća, odnosno onog što mu je povereno kao delatnost, a to je da ispunjava jednu
bazičnu komunalnu uslugu, a to je da stanovi u Zrenjaninu imaju toplu vodu u kojem se stanovi greju. Dok je u nekim gradovima dovoljna saglasnost 2/3 vlasnika stanova, u drugima se zahtevalo 100%, kao u Zrenjaninu. To je za Snežanu i Gorana bila nemoguća misija. Ništa godinu dana. Mi smo rešili onda kad je bila van grejne sezone, smo se raskačili sami sa grejanja. Dolazi taj avgust mesec 2016. kada smo mi pre toga se obraćali njima nebrojeno puta i mailovima i odlazili da bismo mi otišli poslednji put. I suprug i ja, i komšija jedan i drugi, direktno u grejanje. I pitali smo na koji način mi to možemo da uradimo, da se skinemo. Iskreno da budem, od jednog rukovodioca smo dobili preporuku, mislim savet, da se isključimo sami. Da to jeste nezakonito, ali da ćemo za to platiti kod sudije za prekršaj kaznu i to je to. I tako smo i uradili. Znači, pozvali smo čoveka koji je javio da je sistem prazan, da možemo da se isključimo i sečemo, kako to kažemo. Mi smo posle toga prodali te radijatore, misliš da radim sa njima. Uredno smo ih pozvali, oni su došli, slikali, videli da mi nemamo radijatore, osim cevi koje su kroz celu vertikalu idu. Dokazali da nismo nikoga ugrozili. Iznad mene nema nikoga, pored mene nema nikoga, ni sa jedne strane. Znači, s jedne strane je lift, sa druge strane je prazno i tamo je prazno, a sa one strane je hodnik. To smo odradili tehnički onako kako treba. Prijavili su nas komunalnoj inspekciji. Inspekcija je bila, napravili su zapisnik. Dobili smo prekršajnu prijavu, išli smo na kod prekršajnog sudije. Platili smo neku minornu kaznu. Rekao, ok, platit ćemo kaznu. Jer sam išao na to u dogovoru sa advokatom da jednostavno sad više na sudu ne mogu da me tuže za taj deo. Jer smo tu već osuđeni, ali platili smo svoje što smo platili i to je to. Ipak to nije vredelo, jer i 8 godina kasnije računi im i dalje stižu. Znači, oni su jednostavno rešili dalje da nam šalju račune, kao da se mi grejemo, znači kao da ništa nije bilo. Znači, bez obzira što ne koristite grejanje, što ne trošite realno toplotnu energiju, vi imate obavezu plaćanja fiksnog troška, jer to su zapravo način koji je tarifni sistem uveo sada, jeste razdvajanje tog troška na fiksni i na varijabilni. Varijabilni se dakle odnosio na isporuku toplotne energije, a fiksni se odnosio na sve one druge troškove koje jedno preduzeće ima, a ne odnose se na direktnu proizvodnju toplotne energije, koja je zapravo osnovna stvar koju toplana distribuira građanima. Da, ali ovde je problem što oni plaćaju varijabilni i fiksni deo. Oni plaćaju fiksni i varijabilni deo zato što se oni kod gradske toplane vode kao potrošači koji zapravo primaju uslugu. Što to su grozno veliki računi. Ovaj prošli račun je bio 32.500, opet za nešto što nemam. I za decembar je, čini mi se, bio 26 i nešto otprilike. Poslednji račun 32.000 za januar mesec. Toliko je bilo. Samo za grejanje za januar? Samo za grejanje za januar. Nemam tu kamate, ja mislim, generalno, znači to, taj deo mog duga je posebno ono u računu, znači to je čist račun, stan 75 kvadrata. Znači u svakoj sobi ide dve te neke tanke cevi, fi, ja se ne razumem, mislim, ništa drugo, cev nije grejno telo, mislim, cev je cev. Čak nisu to ni sve cevi tople, generalno. Oni drže te cevi u mom stanu, to su sad kao njihove cevi. Oni kažu to su njihove. I ja treba da platim za radijatore koji su bili tu. Verovatno plaćam ove cevi koje su prazne, tu nema ničega. Ja zaista ne razumem šta je više grejanje hoće od mene. Nadležni gradske toplane Zrenjanin u pisanom odgovoru potvrđuju da su u januaru 2024. godine računi bili značajno veći, za četvrtinu, a za razlog navode poskupljenje gasa i 7 ledenih dana. Ističu da su februarski manji. Veći ili manji, Goran i Snežana račune ne plaćaju.
Oni traže, ja ne plaćam. Mi smo tog, znači dana kada smo se isključili bili na nuli. Ni dinar duga nismo imali, apsolutno. Sada je taj dug, ne znam, znači, jezivo veliki. Ja ne sam ni da pogledam tamo u one račune, to je... Oni idu po kvartalima, u stvari na pola godine. Pola godine koliko traje grejna sezona, pa sad tuže za to. Osma godina, znači mi se s njima sudimo i to je znači, na svaki šest meseci izvršitelj. Znači, mi faktički imamo dva suda u toku godine na koji oni nama šalju da ne bi došlo do zastarevanja. Tako da, eto, osma godina ulazimo bez jedne presude, bez ičega. Dešavalo se da, recimo, poziv, da ročište imamo novembar meseca, pa do februara nemamo ništa. Pa od februara do septembra nemamo ništa. Čini mi se da se to sve gurne u fioku i da se čeka moment, neki moment. Ili će neko naći hrabrosti da kaže i preseče. Da kaže da, ovi ljudi su u pravu, ne treba da plate to grejanje koje nemaju. Zdravko Ćosić zastupa u parničnim postupcima Snežanu i Gorana i pored njih još desetak ljudi koji imaju slične probleme sa grejanjem, jer toplana podnosi predloge za izvršenje za neplaćanje računa. Utvrđuje se činjenica da nema zaključenog ugovora o isporuci toplotne energije. Međutim, stanovište suda je da time što si počeo u nekom momentu da koristiš toplotnu energiju, ti si postao korisnik. I ajde da kažemo da je to u nekom slučaju i u redu. Međutim, ako sam ja tebi poslao obaveštenje da ja ne želim da budem tvoj korisnik, onda si ti dužan da mi obustaviš isporuku toplotne energije. I na tu temu je Viši sud u Zrenjaninu potvrdio odluku Osnovnog suda u Zrenjaninu da u tom slučaju, kada je traženo da se raskine taj ugovor, toplana je bila dužna i da ne pripadaju bilo kakvi troškovi. Pozivam se na tu odluku u svim predmetima gde postoji izričito raskid ugovora. Sud negde dosuđuje ovako, dosuđuje onako. Znači, tu sad da vi imate neki stav koji je ujednačen po pitanju, to apsolutno ne. Ni do sredine nismo stigli, a kamoli da se negde nazire kraj svemu ovome. Na problem utiče preklapanje nekoliko zakona. Ovde je zakon o obligacionim odnosima, zakon o energetici, da kažem uslovno taj krovni zakon. I ako zakon o obligacionim odnosima u nekim svojim odredbama insistira na jednakosti prestacija, drugim rečima, ja ću da ti platim nešto što si mi isporučio. Ako mi ništa nisi isporučio, ja nemam šta da ti platim. Ako zakon o obligacionim odnosima u članu 143 kaže da se neće primeniti ni odluka lokalne samouprave ukoliko je protivna moralu i ne... Znači, odakle onda sudu ideja da primenjuje neku odluku koja u svojim uvodnim odredbama, između ostalo, kaže da mora postojati pisani ugovor. Pa ako nema tog pisanog ugovora, pa ko je onda osnov za primjenu te odluke? To što je neko koristio u nekom momentu, okej, koristio, uspostavljen je građansko-pravni odnos. Pa ne može mene niko da onda do kraja života reketira i da mi govori, ej, plati, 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 šta da plati? Šta da plati? Sad dolazimo onako do apsurdnih situacija da vi treba da plaćate nešto što ne koristite i udarate u zid, ne možete da se izborite i da zaštitite svoja prava i pred sudom. Ne znam koliko zakona sve se tu prepliče, znači ispalo je da je jedna gradska onako odluka da je jednostavno iznad svega toga.
Znači, mi gazimo Ustav, mi gazimo zakon o zaštiti potrošača, mi ne poštujemo obligaciono pravo, ništa. Problem sa toplanama ubrajamo i u jedan od većih problema koje potrošači u Srbiji imaju. Preostaje mogućnost da uđu u te potrošačke sporove. Šta je, nažalost, evo, mi smo napisali i knjigu, Nevidljivi zakon se zove, sudovi ne poštuju zakon o zaštiti potrošača. Dakle, ja to imam i na svom primjeru i na brojnim primjerima koje nam ljudi dostavljaju. Jednostavno, sudovi ignorišu. Kada vide da je sa druge strane nekog fizičkog lica, javno komunalno preduzeće, oni kao da imaju, ja verujem da imaju signal da nađu način da sude u korist komunalnog preduzeća. Ne krim ja ni sud, ni sudije, nego jednostavno mislim da je više politička volja da li to da se reši ili da se ne reši. Koristeći sve sudske instance, pravni zastupnik Snežane i Gorana obratio se i Ustavnom sudu. Podneo je ustavnu žalbu kojom je tražio zaštitu Ustavom zagarantovanih prava, pravo na pravnu sigurnost i izvesnost. Postoji definitivno ovde, u ovom slučaju, jako nedefinisana priča. Znači, može malo ovako, malo onako. I sad, šta to znači? Meni znači da ja kad krenem u panicu ne znam kako ću izaći. To nije načelo sigurnog suđenja, pravne izvesnosti, pravne sigurnosti. To nije suština postojanja prava. Građani su podneli pritužbe i lokalnom ombudsmanu grada Zrenjanina povodom grejenja i nepravičnih rešenja zbog kojih dolazi do povrede njihovih prava, koji je 2021. godine uputio preporuku gradonačelniku i gradskom veću da iniciraju izmenu gradske odluke. Šta su nadležni grada Zrenjanina povodom ovog dugogodišnjeg problema uradili ili će uraditi, nismo imali prilike da saznamo, jer su naše dopise i pozive da učestvuju u emisiji ignorisali. Preporuka lokalnog ombudsmana nije dala rezultate. Mislim, meni je žao što taj ombudsman nije, da nije to izvedeno do kraja, da se ta njegova odluka ispoštuje, ako je on već neki zaštitni građan. Mislim, faktički ispada da je samo pro forma. Goran i Snežana kažu da nisu očekivali da će sudski sporovi trajati skoro 8 godina. Sa protokom vremena raste i strepnja kakav će ishod biti. To jeste agonija, zaista. Mislim, 8 godina živeti, onako kažem, nekad mi zaista dođe da pomislim, Bože, šta je to meni trebalo? Ali to je trenutak kada imate nešto nerešeno. Jednog momenta sam puna optimizma, bit će to dobro i neću odustajati. I onda jednog momenta prosto ono, me uhvati strah, pa ću na kraju morati da prodam stan, da bih ja platila to grejanje. Pa onda kažem, pa neću, idem do kraja, pa stići ću ne znam dokle i do kog suda, ali ovo se neće završiti u njihovu korist. Jer prosto ne može da se završi. Ja sam rekao, ja ću da idem do Strasbura sa ovim, definitivno. Nama to stoji na glavu, to se gomila. Mislim, ja ni dan danas ne znam kako će to da izađe na kraju. Mislim, ako ja izađem, znači ako ja izgubim taj sud, to će biti cifra. Znači, ne znam da li će ovaj stan biti dovoljan, da li se to isplati. Sa zateznim kamatama i koje čemu. Mislim da su milionske cifre u pitanju. Vama su bile vezane ruke da njima izađete u susret. Toplana je sa svoje strane pokušavala to da reši, građani su to pokušavali da reše, a pokušavala su i u nekom trenutku kada su građani dolazili i do viših instanci kao što je predsednik države, pošto jel te, to je jedina institucija koja u ovoj zemlji očigledno radi, tada su stizali dopisi do toplane da se ta situacija reši, ali nije to plana ta koja tu stvar može da reši. Vi to radite na osnovu odluke Ustavne na način snabdevanja toplotnom energijom grada Zrenjanina, pozivate se na to, jer je ono trebalo da bude u saglasnosti sa svim ostalim zakonskim aktima. Ukoliko, dakle, tu postoji problem, onda je to problem koje je trebala da rešava Gradska skupština. Problemi političkog tipa, odnosa, dakle, između toga da li pripadate jednom taboru vladajuće partije ili pripadate drugom taboru vladajuće partije, od toga će zavisiti da li će problemi biti rešeni ili neće biti rešeni.
I pošto nisu rešeni? Pošto nisu rešeni, to se dalje prebija očigledno po leđima građana. Ovo je jedna lakrdija koja je samo deo svega onoga što ne valja u ovoj državi. Samo, znači, najmanji delić. Ako mi sa ovim stvarima ne možemo da izađemo na kraj, kako da se rešavaju neki veći problemi? Ali smo mi uporni, mi nećemo odustati. I mislim da niko ne treba da odustane kada je siguran u nešto, a mi smo sigurni da smo u pravu.